Bojana otkrila da je Rajačić ubeđen da su kamere bile ukrenute i da nisu snimale šta se dešavalo tog dana u ćeliji. Za drugaricu noći su tužili Jelenu Ilić da je navodno prevarila Ivana Marinković u zatvoru s Urošem Rajačićem. Jelenina bliska prijateljica Stefani Grujić optužila Jelenu da je bila intimna s Urošem u zatvoru, onda je obelodanila da je nosila Rajačiću poruke koje je ona ispisala na papiru. Uroš je rešio da stavi tačku na sva nagađanja pa je dao svoj sud o ovoj situaciji. On je otkrio šta se dešavalo u zatvoru. Uroše, šta ti se dešava sa Jelenom, upitao je Darko. Ništa, ja sam sa Jelenom i Darijanom imao za frakancije, zezao sam je da kuka malo i da otvori neku temu, to sam i pre neki dan rekao na tom zidiću. Ovo je stvarno sprdnja, ja sam rekao da imam ovaj vid komunikacije, flert, ovo ono, rekao je Uroš. Šta si radio sa Jelenom u zatvoru, pitao je Darko. Ma ništa, ležali smo, zezali se, pevušili, rekao je Uroš. Tamo jedan dušek, to znam, rekao je Darko. Jeste jedan dušek, ali može da se vidi kako smo ležali. Samim tim što imaš jedan dušek, nemaš izbora. Ne može jedan da sedje na podu, rekao je Rajačić. Pitam te lepo i konkretno, da li istina da je Stefani tebi prenosila papiriće od Jelenu, pitao je Darko. Ne, to je čista budalaština, rekao je Uroš.